Naredni video emisiji gledanja snimaka pokazao je razgovor Zvezdana Slavnić i Anđele Đuričić na kom ogovaraju Anu Ćurčić. Nisam ni shvatila da me Anđela ogovarala, rekla je Ana. Jeste tako, ne želim da ćutim, nije mi prirodno to što govori Ana. Ne znam kako može da bude dobra sa Majom. Koja se vrzma oko Janjuše, to je samo Janjuš rekao, kazala je Anđela. Ana se folira, nije iskrena. Ako je Ana ovo što Ana sad prezentuje, onda je iste kao svi mi ovde. Zabada sa strane. Ana, mislim da imaš pravo da nikom ništa ne kažeš, ali ne misliš onako kako što govoriš. Želi da bude fina prema svakom, rekao je Janjuš. Da li imam dobro mišljenje o nekom, da li mi nešto smeta, su dva različite stvari. Ja nemam loše mišljenje o njoj, kazala je Ana. Za Maju mislim da je slatka i dobar čovjek. To što je tebi uradila mene ne zanima. Dobar je čovjek, čak je i bolje nego mnogi ovde. Ja sam ovde zbog sebe, budite svi protiv mene. Meni je važno da me Zorica voli, ništa dalje od toga. Kako treba da se postavim, a da vam dokažem da sam bitna sama sebi ovde, rekla je Ana.